U Novom Sadu danas promenjivo oblačno vreme. Jutarnja temperatura iznosila je 3 stepena, maksimalna dnevna do 9. Umereni severozapadnjak duva brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak 1012 milibara. Sutra u našem gradu promenjivo oblačno vreme uz mestimičnu kišu. Jutarnja temperatura 0 stepeni, tokom dana će biti izmereno do 9. Lagani vetar sa zapada duvaće brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1023 milibara. U Novom Sadu promenjivo oblačno vreme sa mestimičnom kišom možemo očekivati sutra i u nedelju, dok će u subotu biti promenjivo oblačno i bez padavina. U četvrtak i petak uživat ćemo u pretežno sunčanom vremenu. Temperature se postepeno vraćaju u prosek za ovo doba godine, te će se tako jutarnje kretati između minus 1 i 7 stepeni, a najviše dnevno u intervalu od 8 u subotu do 11, koliko nam meteorolozi prognoziraju u petak i nedelju. Relativno povoljna biometeorološka situacija, iako su kod pojedinih hronično obolelih moguće uobičajene tegobe, oprez se savjetuje osobama sa srčanim tegobama. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu reumatskih bolova i neraspoloženja.